Legenda o crvenom pandi. Koju ćeš priču za laku noć, Zekane? Onu o vozovima? Ne, hvala, Ružo. O tigrovima? O mesecu? Ružo, teo sam čuo stotine puta. Želim neku novu priču. U redu. Da razmislim. Jednom davno živeše jedan mali crveni panda. Živeše mali crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. Ha! Dugo je koračao danima, sedmicama, kroz vrelu i suvu pustinju. Potom naiđe na napušten brodić i uputi se preko sedam mora. Ružo! Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Nastavak priče o crvenom pandi. Nisam mogao da zaspim. To je najbolja priča na svetu. Oh, u redu. Pa, crveni panda je naišao na ogromnu snežnu planinu. I dok se peo na sam vrh, na jednom... crveni panda se okliznuo i survao se niz planinu, ali se nije povredio. Onda je nijotkuda naišla mudra plava sova. Reče mu, prati me i otkriću ti gde ćeš da nađeš pravu hrabrost. Potom je brzo odletela i izgubila se iz vida. I šta se onda dogodilo? Treba da pomognem Stani. Vidimo se pred spavanje. O, ne mogu da čekam do tada. Šteta što nemaš rolšuje, Medonjo. Igrali bismo se zajedno. Da, šteta je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Treba da čujete priču koju je Ruža izmislila. Važi. O čemu se radi? O crvenom pandi. Spremni? Nekada davno živeše crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. I onda... Ko je crveni panda? On nije stvaran. To je samo priča. Obožavam priče. Nastavi, Zekane. Hvala ti na pomoći, Ružo. Imam toliko posla sa igračkama. Hajde da razvrstavamo po bojama, Stano. Juhu! To je plavka. Šta li hoće? Zdravo, plavka. O, šta se posle dogodilo? Pošto je crveni panda pošao za plavom mudrom sovom? O čemu to govoriš, plavka? To je Zekanova priča za laku noć. Obožavam pande i sove. Ispričaj mi. I meni. U redu. Ove rolšuje su za tebe, Medonjo. Možemo da ih vozimo zajedno. Hvala. Pitam se kako se završava Ružina priča. I ja. Zekan mi je rekao za mudru plavu sovu. I žirići žele da čuju priču do kraja. Treba da čekam do večeras da bi čuo kraj. Ali... ako bismo svi zamolili Ružu, ispričat će nam sada. Da, sjajna ideja. Vozi svoje rolšuje, Medonjo. Probat ću kasnije, Bane. Molim te. Najlepše te molimo. Sada treba da pomognem Stani. Ja želim da čujem kraj tvoje priče. Hajde, Ružo. Šta se dogodilo kada je crveni panda krenuo za plavom sovom? U redu. Reći ću vam. Reći ću vam kasnije. Kada? Na kraju dana. Na igralištu. To! Hvala ti, Ružo. Blago tebi, Ružo. Ti znaš kraj priče. Posebna priča zahteva posebnu pozornicu.
Hoćemo li sada da vozimo rolšue zajedno? U redu, Bane. Videćeš, letećeš kao munja. Šta kažeš na to? Veoma je strmo. Možda je bolje da vozim po ravnom. Ne, ja ću biti uz tebe, Medonjo. 3, 2, 1, kreni! Da! Prošli smo najgori deo. Medonjo, jesi li dobro? Da, valjda. Popravit ću ovo. Za ti li čas ćeš biti na rolšuama? Više volim da hodam nego da se vozim. Oprosti, Bane, nemam dovoljno hrabrosti za ovo. Ružo, tražila sam te svuda. Šta se dogodilo? Ne znam kako da završim priču. Nikako da smislim kraj. Svi će biti baš razočarani. Igralište je božanstveno. I svi smo uzbuđeni. Ne brini. Crveni panda će doći i reći nam šta se dogodilo. Vidjet ćeš. Ali stano, crveni panda ne postoji. Medonjo, popri se na scenu dok proverim reflektore. Ja? Na scenu? Ne brini, Medonjo. I ja ću. Brzo, kreni sa mnom. Stano, šta si naumila? Treba da pomognemo Ruži i nemamo mnogo vremena. Da, vreme je za kraj. Wow, legende o crvenom pandi. S nama je naš pripovedač, Ruža. Dakle, crveni panda pokušao je da nađe plavu sovu i onda je... Promena plana, drugari! Mi ćemo da vam ispričamo pravi kraj priče o crvenom pandi. To je zaista crveni panda! Putovah dugo preko 7... Mora! Mora! I... Gora! Da, tražih mudru plavu sovu. Samo ona može da mi podari hrabrost. Pa, gde je tvoje plavo perje? Treba mi i to s mesta. A gde bi mudra plava sova mogla biti? Evo me, ja sam plava mudra sova. Tu i tu! Ja ne treba tebi da podarim hrabrost, jer ti već jesi hrabar. Prešao si mora, prešao si gore i popeo se na pozornicu pred svoje prijatelje. Ti si najhrabriji medved na svetu. Crveni panda? Tako je, crveni panda. Hvala ti, mudra, lepa ružo. To jest, mudra, plava sovo. Živeo crveni panda! I mudra, plava sova! Ružo, možeš li da mi ispričaš još jednu priču? Kao onu o crvenoj pandi. Nekada davno, živeše plavi zec koji se ušuškao u svoju ljuljašku i s mesta zaspao kao top. Ne spava mi se. Želim da čujem priču. Večeras je red na tebe da pričaš priču. I ova priča se obistinila.
svirajmo zajedno. Ura! Srećan rođendan, Lolo! Hvala, drugari. Dan kad su me posadili je i dan mog rođenja. Tako sam srećna što živim ovde sa svojim divnim drugarima. Mi smo srećni jer si s nama. Ja bih volela da proslavimo ovaj dan i naše prijateljstvo mojom pesmom Na vetru. Tako povetarac razigrava moje zvončiće. Wow! To je predivno, Lolo. Drago mi je da ti se dopada, Ružo. Volela bih da mi se pridružite i da zajedno sviramo u veselju. To je uzbudljivo! Hajde da vežbamo na instrumentima! O, zdrava Plavka! Zar ne želiš da vežbaš sa svojim drugarima? Brrr, moj kazu se pokvario! Nemam ni jedan instrument! Ne brini, Plavka. Imam pravu stvar za tebe. O, hvala ti. Ovo je prelepo, ali šta je to? To ti je siringa. Ne zaboravi, Plavka. Velike stvari ostvaruju se uz malo truda. Ti ništa nećeš da sviraš, Ružo. Moj instrument je moj glas, Zekane. Ups, mislim da mi je potrebno malo više vežbe. Jedva čekam da svi zajedno sviramo. Bićemo sjajan orkestar. Ne možemo da budemo orkestar, nemamo ime. Šta kažeš? Ruža i njena družina? Ne! Zekanov super orkestar ili baštenski frlaši. Treba nam ime koje podseća na našu muziku. O, super užasni svirači. Šta je bilo, Plavka? Lola mi je dala ovu siringu, a ja ne želim da je razočaram. Ali ja ne umem da je sviram, ali... Ne brini, Plavka. Siguran sam da ćeš, ako budeš dovoljno vežbala i bila uporna, da sviraš najbolje na svetu. Naravno da ću da budem najbolja. Pokušaj sada da duvaš u siringu. Nemojte, žirići. Nije lepo da se smejete, Plavki. Bilo. Zapamti, Plavka, vežbom do savršenstva. Hajde, Medonjo. Evo me, stižem. Ho, ho! Nezgodno je svirati kašikama. Mislim da je jednostavnije da sviraš samo pomoću dve kašike, Medonjo. O. Baš tako, Medonjo. Ups. Nastavi da vežbaš, Medonjo. Svirke, svirke, još svirke! To nije obična svirka, već zvuk siringe. Još svirke! Ometate me! Naći ću neko drugo mesto za vežbanje. Zdravo, Ostoja! Pošto ne možeš da nam se pridružiš, ja sam došla da ti otpevam nešto. O, pa to je divno. Ja sam ovde najstarije drvo i znam koliko je ovo važan dan za Lolu. Nadam se da će da im se dopadne. Hoćemo li, Zekane? O, prelepo. Bane! Upropastio si nam pesmu. Žao mi je. Hajde, idemo iz početka. U redu. Iz početka. 1, 2, 3, 4. Ali zašto ste prekinuli? Preglasan si! Savršeno. Ne
bih rekao, Ostoja. I dalje nemamo ime za orkestar. Da vidimo da li su ostali spremni. Sa srećom, drugari! Slušajte, šta je to? Sjajan instrument. Lola mi je poklonila ovaj poseban i dragocen duvački instrument. To je... Svirka, svirka, svirka! Još svirke! Prestanite! Ako mi se budete smejali, ja neću da sviram. Ali Plavka, nismo se smejali tebi. Već smo se smejali... Ha! Živićima. Svirka! Još svirke! Mislim da smo naljutili Plavku. A bez nje nema orkestra. Nikada neću moći savršeno da sviram siringu. Ma koliko vežbala i trudila se. Meni je zvučalo odlično. Svirala sam i drugarima. I svi su se smejali. Pa sigurno nije bilo zlonamerno. Sad je kasno. Odustajem od orkestra. Nedostajaćeš im u svirci, a naročito Loli. Mi svi želimo da se vratiš, Plavka, a naročito Živići. Začekavali su me, samo su vikali svirka, svirka. Samo su uživali u muzici. Sviraj s nama, Plavka. Vreme je za naš nastup. Ne možemo da razočaramo Lolu na današnji dan. Ne zaboravi, Plavka, danas nisi ti u centru pažnje, već Lola. Zdravo, Lolo. Spremna si? Mislim da svirke neće biti. Više ne duva vetar. O, ne! Vetar odlučuje kada moji zvončići sviraju. A bez njih nema ni muzike. Ali, zar nisi želela da sviramo zajedno? Ne brinite. Vi ćete da svirate, a ja ću da zamislim da sviram s vama. O, sirota Lola, strašno je što ne može da svira s ostalima. Oh, da sam znala. Ej, svirka, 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 svirka! O, ne, opet vi! Šu! Mrao! Ostavite me na miru! Ding, ding, dong! Slušajte! Pa to je zvuk zvončića! Wow! Zaista? Da! Plavka! Ako budeš mahala krilima, zvončići će da zvone, a Lola će ipak da svira s nama. Da mašem krilima? Šta je s mojim sviranjem? Ruža hoće da kaže da možeš da sviraš više instrumenata. Ovako! Više instrumenata? Naravno, sigurna sam da mogu. Sjajno! A... zahvaljujući Živićima, smislila sam ime za naš orkestar. Hajde da počnemo nastup posebne muzike na vetru koju svira orkestar Vetrovita svirka! Ura! Savršeno! Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Dan u bašti s prijateljima, uz najdivniju muziku na čitavom svetu. Plavka, da li ću moći da budem savršen u nečemu? Da, Ostoja je sigurno u pravu. Vežbom do savršenstva. Šta kažeš na ovo, Ruža? Savršeno, Zekane. Lete
Vladići musketari. Oho, Ružo, zekane. Kakva je to buka? Oho, toliko sam dugo ovo vežbala. I konačno je savršeno. Nećete moći da poverujete. Spremni? Wow! To je fantastično, Plavka! Šta to bi? To je moj dupli salto u letu, drugari! Stana bi volela to da vidi. I Medonja, i... Organizuj predstavu! Oh, tako je! Najfantastičnija leteća predstava na svetu! Pomoći ćemo ti! Tako je! Bićemo leteći musketari! Uzbudljivo! Od uvek sam želela! Treba da vežbamo. Ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari! Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Ha-ha, Plavku! I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokice i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Kvak, kvao! Oprostite, ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda! Pa, što misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam što misliš. Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hoćemo krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari. Prvo pravilo... Ja bih samo da kažem... Psst. Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere. Oh,
drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam plavka. Zvezda. Ovako. Hajdemo, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Konačno! Odom, todom, to. O-o, o, ne. Bane, nije još gotovo. O. Skoči, skoči, leti, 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 leti. Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej! Zdravo, plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Au, hoću reći leteće musketare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Uhuhu! Neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Što? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si! Ha, ja barem nemašem perijem okolo da bi privukla pažnju. Oh, dosta je bilo! Odlazim odavde! Ja odlazim prva. Pst, počinje! Ne, Zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne, šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte! Wow! Treba nam još lepka. Tri! Wow! Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo! Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori, hrabri. Ne! Leti, leti. Šta je sledeće? Sve izvodimo leteći. Sve ćemo oblake preteći. Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, Zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, Zekane. I ti si, Ruža, ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda.
Zekan je bolestan. Sido ti, Zekane. Uzmi toplog čaja. Oh, tako sam se prehladio. Hvala ti. Daj mi maramicu, molim te. Jadničak, mislim da nećeš moći da ideš na veliku žurku s nama večeras. O, večeras? Zar je ta žurka večeras? O, to je nemoguće. Jeste večeras. Baš mi je žao, ali isuviše si bolestan da bi krenuo. Da, bit ću dobro. Ružo, ozdravit ću, sigurno. Žurka, žurka, žurka! Idemo na žurku! Idemo na žurku! Na žurku! Na žurku! Ćirići su uzbuđeni baš kao i ja, Ostoja. Tako je, Stano. Ali žirići ne znaju šta ih tačno čeka večeras. To je njihova prva žurka. Hajde, smirite se malo. A sada ću vam ispričati sve o večerašnjoj žurci. Večeras, čim sunce zađe iza velikog brda, čupave bubice će da se izmigolje iz svoje pećine. One svetle u mraku i dok lete po nebu za sobom ostavljaju prelepe tragove. A mi pravimo žurku i igramo. A na kraju se svi počastimo ukusnim, slatkim i medenim listićima. Ko će da mi pomogne u branju? Mi ćemo vas žurka, ja. Vidiš? Dobro sam, zdrav kao tren. Zekane, vrati se u krevet. Bolestan si, treba da ležiš. Dobro sam. Vidi, pokazat ću ti. Zekane! Evo ga! Pitam se ko je. Zdravo, Stano. Zdravo, Ružo. Imam poruku za tebe. Od Lole. O, zdravo, Zekane. Lola kaže, sjajna će svetlost sijati, ali neće je svi videti, tako nekako. U redu? Da, trebalo bi da saznamo o čemu se to radi. Da, ima neke veze sa žurkom, jedva čekam, a ti, Zekane? Zekan je veoma prehlađen. O, siroti Zekan. Ostaću s njim ako želi. Hvala ti, Stano. Nateraj ga da se vrati u krevet. Zdravo, Zekane. Idem da posetim Lolu i odmah se vraćam. O, Stano, ne treba da ležim u krevetu. To je samo prehlada. Hajde, idemo u šetnjicu. Ali Ruža je rekla... O, znam, znam, dobro sam. Hajde, idem da vam to i dokažem, Stano. Pa, mislim... Požuri! Kuda ćemo? Hajde da pomognemo Medonji da ubere slatke listiće za večernju žurku. Videla sam razna čuda, Ružo, ali nikada žurku, bubica. Izgleda da ni danas neću. Zašto da ne, Lolo? Čupave bubice lete prenisko. Odavde ne mogu da ih vidim. Tako sam tužna. Sigurno postoji način da ih vidiš. Smisliću već nešto, Lolo. Obećavam. Zekan se ne osjeća dobro. Skloni se od mene! Skloni se! Pazi malo, plavka. Razbolećemo se i mi od tog...
Šta god da je, i nećemo moći na večerašnju žurku pubica. To je samo prehlada. Samo? Pa to je ozbiljna stvar. Hajde, hajde listići, listići. Dobro si, Zekane. Samo polako, Zekane. Zašto si ovde? Žao mi je, Ružo. Ja... Nije tvoja krivica, Stano. Ja sam hteo u šetnju, ali ipak mislim da bih natrag ucopao krevet. Da, mislim da je to najbolje. Hajdemo. Nema nikakve šanse da idem na žurku, zar ne, Ružo? Ne bih rekla, Zekane, ali ja ću da ostanem sa tobom. Ne, ne, ti svakako idi, Ružo. Ne, u redu je. Nismo jedini koji ne idu. Lola je tužna jer ni ona ne može da bude na žurci naših čupavih drugara. Zaista? Volela bih da čupave bubice mogu da lete svuda naokolo. Ako bi letele svuda naokolo, Lola i ja bismo mogli da ih vidimo. Zekane, ti si u pravu. Idem do njih pre nego što žurka počne. Ti samo ostani ušuškan. Odmah se vraćam, obećavam. O, neću moći da vidim žurku, bubica. Nadam se da će drugari divno da se zabave. Žurka, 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 žurka. Sunce upravo zalazi. Plavka, u redu? Sad, Plavka, sad! Hajdemo, drugari, za mnom! Hej! Ružo! Ružo, šta je to? Čupave bubice! Da, pogledaj ih, prelepe su. O, da. Hajdemo. Hvala ti, Ružo, najbolja si. Hajde, Plavka, idemo dalje. Uspela si, Ružo! Čupave bubice nikako da se odvoje od lepljivih, slatkih, medenih listića. O, videla sam svakakva čudesa, ali zahvaljujući vama i ove prelepe bubice. Ali zašto treba da ležim u krevetu, Zekane? Nisam bolesna kao što si ti bio. Ali ne moraš da budeš. Ovo je način da se zahvalim jer si brinula o meni. Mada nisam bio baš poslušan pacijent, zar ne? Pa, ne. Dakle, cveće, sokić, jogurt i svež kolačić. Hvala ti, Zekane. O, da? Ima samo jedna stvarčica koja nam nedostaje. Možeš li da mi doneseš plave pomoranđe, molim te? A? Plave pomoranđe? Šalim se. Vidiš, ni ja nisam poslušna pacijentkinja, za ne, Zekane?
Igramo se žmurke. Hajde, Zekane. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Ispereš. Pa ih poslažeš. Ponovo? Da. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Otvorit ću. Pa ih poslažeš. Gotovo. Ko je? Napuniš sudoperu. Ko je zvonio? Žbun! Žbun? Sigurno nije hteo da uđe na ručak. Ne, ne bih rekla, Zekane. Ja ću. Zdravo. O, ti si. Šta radite? Zekan je pomislio da si žbun. Da li znate gde je Bane? Igrali smo se žmurke i Baneta nigde nema. Bane se sakrije tamo gde niko ne može da ga nađe. Treba će vam naša pomoć. Da, možda se sakrije u onom žbunu. Da li si sigurna da znaš šta radiš, Plavka? Veruj mi, Ostoja. Moje magične moći su sada najjače. Zdravo, Plavka. Zdravo, Ostoja. Znate li gde je Bane? Sada se bavim mnogo važnim stvarima. Želim da Ostoja nestane. Od drveta do grančice neka Ostoja nestane. Pa... jesam li nevidljiv? Pa, ne. Pa zar baš ni malo? Ne, oprosti. Magija je oslabila. Mislim da stari Ostoja nikako ne može da nestane. Ostoja, zbog čega želiš da budeš nevidljiv? O, mislite da sam poblesavio? Ne mislimo. Zar ne, Zekane? Ostoja, ti si svakako poseban, ali nikako nisi blesav. Pa, voleo bih da mogu da trčim, da se igram igara poput vas. Hteo sam da vam se pridružim, da se igramo žmurke, da mogu da se sakrijem kao i vi. Svakako da i ti možeš da igraš žmurke. Ne brini, Ostoja, pomoći ćemo ti. Hoćete li? Prepusti to nama, Ostoja. Ali kako hrast može da se sakrije? To još nisam smislila. Ha, ha! Nikada me neće naći. Čak ni uz pomoć Ruže i Zekana. Ha? Kuda li su nestali? Tako je, Zekane. Na posao. Pa, šta oni to tačno prave? Prave masku. Sjajno. A šta je to maska? Nešto što staviš da bi izgledala drugačije i niko ne može da zna ko si. Ružo, možda je onaj žbun bio maska. Mislim da se neko maskira u žbun. Zekane, hoćeš li da prestaneš da pričaš o tom žbunu? U redu, Ostoja. Hajde da stavimo masku. Gotovo. Pa, kako izgledam? Sjajno. Boja baš pristaje tvom karakteru. Savršena maska. Wow! Šta ti se dogodilo, Ostoja? Ne, pa kako si me prepoznala? Nema mnogo drveća na ovom brdašcetu. Ne mogu da se sakrijem kad sam na brdašcetu gde svi mogu da me vide. Ostoja, brdašce je prelepo, a pogled kao iz bajke. Ali na brdašcetu me svi vide, ne želim to. Voleo bih da se preselim na neko drugo mesto. Koje mesto? Na igralište. Hajde, drugari, preselit ćemo Ostoju na igralište. A ja ću u to da umešam malo svoje magije.
dragi drugari, Plavka vam veli, sada naše gostoju preseli! Vuci! Baš je dosadno ovo sakrivanje. Ne volim da budem sam. Zdravo, Plavka. Nimalo se ne mrda. O, Ostoja, nismo uspeli. Žao mi je. Nema veze. Staro drvo poput mene i treba da ostane na brdašcetu, a ne da bude na igralištu i da se igra žmurke sa svojim malim drugarima. Sido ti, Ostoja. Ružo, pomozi mi s Vešom. Kad bih našla način da mu pomognem. Ružo! Zekane, maskirao si se u duha. Ne, pomozi mi! Zekane, upravo sam došla na sjajnu ideju. Hajdemo! Kuda idemo? Ružo? Idemo da sakrijemo hrast. Ovo čebence ću sigurno ponovo da operem. Medonjo, treba nam tvoja pomoć. Šte? Ko? Da. Uzmi ovo. A sad, gde je Plavka? Plavka! Evo me! Uhvati čaršav. Zašto? Zato što ćeš da nam pomogneš da sakrijemo Ostoju. Zaista, uspećete da me sakrijete. Hajde, oblačići! Pomozite nam! Golica me! Pa, uspeli smo! Šta je to? Gde je Ostoja? Vidi! Ružo, Špun, ide pravo ka nama! Prekini da pričaš o tom... Žbunu? Ko bi to mogao da bude? Hajde, sakrićemo se. Dosta mi ovoga. Evo me, pobedio sam. Gde ste? Ostoja? Nestao je. Ostoja! Gde si? Ostoja? Evo me, blesavi dečače! To je najbolje mesto za sakrivanje od svih mesta na čitavom svetu! Hvala ti na svemu, Ružo! Hvala, drugari! Drugari, ovo liči na igralište, na ogromno igralište! U pravu si. A šta se radi na igralištu? Igralište! Bravo! Ura! Vidimo! Ružo? Kada bi ti bila nevidljiva, da? Pa, stalno bi morala da govoriš ovde sam ili pazi da me ne zgaziš, zar ne? Da, i ne možeš da se fotografišeš zato što si nevidljiv. Hej, Zekane, znam kako možemo da budemo nevidljivi. Ružo, šta, misliš potpuno nevidljivi? Da, evo vidi. Plašim se. Hajde, samo malo. U redu, samo malo. Nevidljivi smo. Laku noć, Zekane. Pametnice.
Laku noć, Ružo. Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir? Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutros našla ispred vrata. Za Ružu i Zekana. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Ho, jedva čekam da Ruža i Zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. O. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći Bane! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Wow! Ustani. Ispruži ruke. Wow! I zatvori oči. U redu. Sad poleti, ptičice. Otisni se u visine. Oseti povetarac i pomiluj oblake. Preleći proplanke. Wow! I pazi na drvo. Očigledno znam u čemu je tvoj problem. U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Wow! Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Ajde, kreći, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne, osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. I izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno. Naravno da hoćemo. Juhu, Ružo. Zekane. O, ne. Kako ću sada da im dam svoj srećni kamičak? Tako.
Tako je, Bane. Skači. Visoko. Maši rukama, maši! Trudim se. Mašem. Ne vredi. Premorio sam se. Aha, znam. Idemo na bdašce. Oho, ružo. Zekane. Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni. Srećno, Bane. Mislim da će ti sreća trebati. Krećem! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam. Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju i nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička... Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Yeah! Oh! Bane, poleteo! Ja letim! Ja letim! Ho, to je moj srećni kamiček. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružu i Zekane. Ružo! Da, Zekane. Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo. Da, Zekane. Ne želim da budem džinovska buva, Ružo. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ružo. Možda
Možda bih mogao da budem činovski sec. Stana igra. O, vidi ostaju zekane. Ovamo, ružo! Zbog čega su tako srećni? Stana igra. Igra, obožavam da igram. Kao i Stana. Danas posle podne će ovde da izvede svoju igru. Divno igra. Kao i ja. Da ti pokažem par pokreta? Da li smo pozvani? Stani će sigurno da bude drago. Ona trenutno vežba na igralištu. Hajde da je pitamo. Zam nam, zekane. Iskok i baš tako i okret. Bravo, Plavka. Nisam te videla. Obećala sam Ostoji da ću da igram za njega. I zato vežbam. Wow, igra! To je baš sjajno! Ko dolazi? Samo Ostoja. Ne, ne, ne! Ti si sjajna! Sve ćemo da pozovemo! Sve? Zamisli ovo. Ti na sceni, reflektori, brojna publika, svi posmatraju tvoje pokrete. Reflektori, publika, svi posmatraju. Ne brini, bit će gužva. Ti treba samo najbolje da odigraš. Dođite na igračku predstavu, samo danas. Fantastična Stana! Zdravo, Stano! Stano? Da li je to ta igra? Da nije malo spora? Jesi li dobro? Zbunjena sam. Zaboravila si šta treba da radiš. Poskoči. Nećeš da pogrešiš. Ne mogu. A mali okret! Kreni polako iz početka. Tako ćeš da se setiš. O, ne sećam se ni početka. O, ne mogu više da igram. O, ne brini. Pomoći ćemo ti. Zar ne, zekane? A da pritisnem crveno dugmence. Ups. Wow! Dođite na igračku predstavu, Stana igra. To zvuči zabavno. Žurim, predstava uskoro počinje. Pomoći ćemo svojoj Stani, zar ne, Bane? Odvešću je dostoji u svom autiću. A ja ću da uberem neki cvetak za kosu. Radi isto što i ja. Pokušaj da me imitiraš. To je neka druga vrsta igre. Pokušaj da se okre... Pogrešna igra. Iskakućeš? Zekane, ti si genije. Stana je izgubila svoju igru i mi treba da je iznova osmislimo. Ne sećam se nikako je izgledala. Vaša kočija je spremna. Doneo sam ti cveće. Šta nije u redu? Stana je zaboravila svoju igru. Nema problema, ja ću da je pokažem neke pokrete. Prvo se ovako ljuljaš. A zatim se brzo vrtiš. Hajde, Stano, pokušaj. Hej! Bane! Hej! Bane! To nije dobra ideja. Možda Bane treba da igra umesto mene. Stano je odličan. Ti treba da igraš, Stano. I ja znam da igram. Bane je u pravu. Stana je jedina koja treba da igra. A šta je s mojom igrom? Ja o tome golica. Da vidimo reflektore. Hej, svetlocavo! A sada, poslednje pripreme. Gotovo!
sada čekamo umetnicu. Treba lagano da se krećeš, kao ja. Hej, čuvaj se! Hajdemo, stano! Plavka, stana nije još spremna. Nije spremna? Zaboravila je svoju igru. Zaboravila? Propast! Ostojaće mnogo da se razočara. Žao mi je. O, ne brini, stano. Treba ti još malo vremena da uvežbaš. Nema smisla. Bolje da kažem ostoji da ne mogu da igram za njega. A ne odustaj! Pokušaj ponovo! Ako mogu ja, možeš i ti. Predstave će biti! Hvala, drugari. Potrudili ste se. Ali moja igra je nestala. Mogu li ja da igram umjesto stane? Ha! Ne znaju šta propuštaju. Stiže stana! I to s publikom! Mislim da imamo problem. Ne mogu da igram. Zaboravila sam da igram. Ruža je pokušala sve da bih se setila svoje igre. Ali, žao mi je ostoja. Pa nije sve gotovo, stano. I dalje možemo da igramo. Zaista? Stana nije jedina u našem kraju koja igra. Ja sam kao mladić bio sjajan igrač. Ti? Drvo? Koja igra? Ako je Stana zaboravila svoju igru, ja ću da igram umjesto nje. Ali treba će mi tvoja pomoć. Ja? Moja pomoć? Kako? Samo me slušaj dobro. Treba nam i muzika. Treba da se zanjišem. Možeš li malkice da me gurneš, stano? Tako je. I sa druge strane. Pitam se da li se sećam onog okreta. Jupi! Baš je zabavno. A sad ovako? Želim da izvedem i skok. Možeš li da me podsjetiš? Jupi! Vidi, Zekane! Stana igra! Stana sjajno igra! Setila sam se svoje igre. Kako si to uspela? Igranje je zabavno. Bitno je slušati muziku, osjetiti ritam i opustiti se. I ne treba da razmišljaš ni o čemu drugom. Pa, jeste li za igru? Vi! Hajde da se zavrtimo! Jupi! Medveđa igra! Zečija igra! I Ružina igra! Zečija! I Papikina igra! Stižem! I Zečija! Nema smisla! Mislim da Zekan želi nešto da nam kaže. Reci nam, Zekane! I ti imaš igru. Trebalo je da nam kažeš, Zekane. Hajde, pokaži nam svoju igru. Ali svi me gledaju. Ništa ti ne brini. Samo slušaj muziku i prepusti se ritmu. Dame i gospodo, predstavljam vam... Zečija igra! Jupi! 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 Jej! Jupi! Tako sam umorna. Laku noć, Zekane. Noć, Ružo. Ružo! Reci, Zekane. Kad Ostoja igra, misliš li da igra i njegovo korenje? Verovatno. Ali ga ne vidimo jer je pod zemljom. Ovako. Vidi, Ruža, ovako igra korenje. Laku noć, Zekane.
Laku noć, ružo.